Pozdrav svima Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi YouTube video, u malom drugačijem formatu kao što vidite, ali danas reagujemo na IDJ show, tako da let's go i prvi kandidat je Pirueta. Pre nego što ovaj video krene, hoću samo da kažem da ne kažem ništa lično osobama, zato što ih ne poznajem, tako da kažem samo šta mislim o nastupima i eto, ništa više, tako da like i subscribe na ovaj video, tako da thank you unapred, tako da idemo. Kako je lepo, baš je lepo, baš je ga repa, šalim se. Samo da si mi tu, da noćima lutamo, da se čuvamo, a bi još ovo večer, na nebu je polumesec. Ljudi, meni ova scena, znači scenski nastup mi je toliko genijalan, meni se baš sviđa, baš ima ono, podsjeća me nekako na Aladina i čarobna lampa, ne znam zašto, ali baš mi je super i njen kostim je baš uz ovu pesmu, za svi koji su gledali spot ove pesme, znaće, tako da, eto. Ajmo, negde na put, avion na pisti, leti na istok, jer da vidimo gde te svaka zna, te vreo kao Sahara. A baby danas svi bi teli šansu, ne znaju da se to malo pali na romansu, transu, kada vide emocije su transu. Ovo su by the way sestre koje nikad ne umiju da zatvaraju vrata. Nastavljamo. Da malo ne voli kada se utapa masu, disko, mali voli blisko, mali voli dobro, sve što voli mi je isto, sve je tako čisto. Svi kažu da njeno pevanje nije super, da nije dobro, meni se sviđa njeno pevanje i njena boja glasa, tako da, šta hoćete? Ja sam kao Krista, letimo daleko, vodi me na bliskin, sve da ti dam, ti sad želiš da ti baš sve dam, kako je biti. Kako je lepa scena, brate, a glupo mi je što nema igrače, to mi je bilo najgluplje. Na prvom mestu, na tronu gde ne pripadaš, svaki dan za tebe. Gledajte koliko ona uživa na sceni, meni je baš glupo da oni njoj tako nešto uzimaju zbog glupih komentara, pogotovo hejteri njeni, tako da, šta hoćete, manite, brate. Bila najgora, vidim da gubim, a što te ljubim. Vidite kako je slatka, a baš je slatka. Krvna magija. Znam, priča ceo grad, da nezahvalna sam, što ne poštujem grad, što kući ne kukam i sebe ne brukam, što neću dok me ga. Kako ona dobro peva ove vokalne, meni se baš sviđa i vokalno, nije ona baš toliko loša da nju daju 1 poen, ono. Paziš da molim da se vratiš, što se ne raspadam, nikom ne dopadam, baš sam te izdala. Nepogrešivo, moja ludila, uvek neđe novi način da me prevari. Nepogrešivo, biram pogrešno, kao da sam sama sebi otrov najgori. Plaši me, što takve bira, što liče na tebe. Plašim se, zbog toga jedino sebe. Meni je ono toliko umiljata, ali idemo i na komentare coacheva, naravno, zato smo i ovdje, mislim, moja reakcija na ovaj nastup je, meni se stvarno sviđa i scenski nastup, samo mi je eto glupo što nije imala igrače, baš bi lepo bilo energičnije, intenzivnije s igračima, pošto ona eto bavi se baletom, koliko ja znam, i voli da pleše, tako da mislim da bi mogla da ubaci neki dance break, tamo na kraju na nepogrešivo od Zorane Mrđe, tako da eto, ja sam pozitivno, znači meni je ona bila pozitivno dobra, ono. Kako se meni čini. A šta kaže Seka? Bolje da ne kažem. Bolje da ne. Molim te.
Evo, ovo me najviše iznerviralo. Znači, ona toliko, da bi otpevala narodnjaka, ona bi kaže bravo, dala bi joj maksimalne poene. Znači, samo da, ono. Okej. Dobro, čekaj polako. Ja rekao polako. Pirueta je po ko zna koji put, mislim da je ovo već 3. put, pokušava talenat koji ima da zamaskira kostim. Kao što sam rekao, znači, ne hejtujem nikog, samo to kažem moje mišljenje o celom ovom, tako da neću nikog da pljujem, ono. I to je totalno jedan pogrešan način. Nije pogrešan način. Scenski, ja mogu da kažem da je ovo veoma hrabro i to poštujem. Barem nešto pozitivno, zato što ovo jeste bilo hrabro i meni se baš sviđa, ona će posle da pljuje njen outfit, ali meni njen outfit baš ono ide uz pesme. Ne znam, stvarno ne znam. Ali ovaj styling deluje više kao kostim za neku, ne znam, za neku drugu priliku, ne za pesmu, za Meni je ovo bilo super. pesme ove koje si odabrala i za ovaj nastup. To zlato, ta krila, oni su vizualno upečatljivi i to je sve u redu, ali sve zajedno izgleda prenatrpano. I nije ti pomoglo da Dobro, ako je prenatrpano, gde je bio stilista? pokažeš sebe kao umetnika. Ja bih voljela da vidim nešto modernije, čistije. Kako si se čoveče na početku pojavljivala, tako si bila elegantna, tako si bila lepa, tako si bila zavodljiva, tako si bila neodoljiva. Ja ne znam šta se desi. Ti si toliko lepa, prelepa ti kosa, prelepa si, toliko si napredovala. Da, napredovala je, dok je ti nisi pljunula. A već 3. put, ispred svega toga ti stavljaš scenske neke nastupe koji su, ne znam, prosto nemaju veze sa onim. Daj Seko, molim te nekaki, ovo ima veze. Brate, šta trebala da radi da igra kolce? Ajde, brate, više. Što treba da imaš. Imaš to u sebi, ali sve si to ovako, fup, zaklopila I meni se tvoj Amer ne sviđa i šta sad? sa tim na licu, sa tim kostimom, sa svim tim iza sebe, a mogla je tako dobro da bude. Bilo je dobro, samo što ti nemaš pojma, koliko se vidi. U redu, hvala. Eto. Hvala, Seko. A već je se vidi da je došao do ovde. Na tom talasu samopouzdanja nekad moraš da znaš, da razaznaš kad je nešto stvarno dobro, kad nije. Ono što ti jako dobro znaš da radiš je da privučeš pažnju, da ljudi ne odvajaju. Jel se u ovom showu ne radio like, stream, share? Ovo ti je privlačenje pažnje, tako da... ono. Pogled sa tebe i to je super. Ali moraš da se skoncentrišeš na pevanje. Danas ti je pevanje bilo najlošije do sada. Nije. Od početka do kraja. I intonativno i ritmički si se jurila. I ono gde ja imam problem je što ne mislim da niko od nas treba na to da te opominje, nego da ti sama treba da čuješ to. I tvoja mentorka Sad će vidimo Natašu, šta ona misli, meni je Nataša mnogo iznervirala isto. Nataša. Sve ono što si večeras na sceni izvela, isto smo osetili i mi. A to je puno nečega. Puno nečega, a gde si bila da ne bude to nečega? Tvoje želje, koja je najveća. Znači ti imaš želju i mi to osjećamo. Ali ti moraš da bukvalno kanališeš svoju energiju. Šta ti hoćeš da budeš? Pa jel ti je promocija albuma bila bitnija od kandidata, tvog kandidata, pošto si mu coach, mislim, ono. Da li hoćeš da budeš pevač koji prenosi emociju, da li hoćeš da budeš seksi igračica, da li hoćeš da budeš uloga neka koja ti je data iz dana u dan, danas jedna, sutra druga. Znači, sve ono što u sebi osjećaš, a to je jedan, meni se čini spektar talenata koji nije definisan. Pa gde si bila da ga definišeš? Ona je to rekla. U redu je da ne želiš da pobediš. U redu je da ne želiš da osvojiš takmičenje. Sad možda mi grešimo nastroje. Pazi, to što ona rekla da je mi smo te svi sigurno zapamtili večeras. Možda nisu tvoje ime, mada su i ime, jer pirueta baš je specifična. Znači sve kod tebe je zapamtljivo. Ali ajde da unesemo i vrednost u to. Znači da zapravo ti... Svaki izvođač je vredan. Jeste, briga me koliko lajkova oni imaju, koliko produkcija njih ne gura. Ono. Vrednuješ ono što radiš. To je poenta. U redu, hvala.
Sad kreće spektakl večeri. Pirueta, šta ti kažeš? Ništa, hvala koučevima. Isto bi rekao, znači popljuvao bih tamo. Tvrdo, jasno i glasno. Pa ja bi baš voljela da čujem šta ona ima da kaže Evo, Seka opet da se umeša, opet ona da kenja nešto. na ove sugestije. Znaš šta, hvala Jako me koučevima zanima. je onako i nama je onako, znaš. Ali svi smo dobronamerni. Ajde, da li možda ti kažeš šta ti osjećaš u vezi ovog nastupa večeras, šta si ti htela? Pri tome, ne zaboravite da sam na početku rekla da sam ja svoje takmičare stvarno pustila iz vodu večeras. Znači, sve Pustila si zato što si imala promociju albuma. što večeras vidite, nemam udela. Šta si ti htela večeras? Pa ona je htjela, dosta je htjela. Mislim, ovo nije moja želja bila. Najviše. Misliš na pesmi ili na pokret? Na sve. Aha. Kako može već... Kako nije tvoja želja bila šta da staviš masku na lice? Pa ne može da mi stavi neko masku ako ja to neću. Ne razumem to. Kada se odlučilo koje će pesme biti Dobro. i kada su odlučili kostim koji će biti, složila sam se jer je meni nekako u toj glavi kada mi je izgledalo ovako ovo, ja sam shvatila ok, ide ipak. Dobro. Jer pesme koje sam htjela da pevam ne bi ni izgledalo ovako, ne bi ni pevala te pesme, ne bi ni ništa od toga. Znači, opet je najvjerojatnije produkcija umešala svoje ruke i ja mislim da će ove sezone da bude isto kao i sa Tarom prošle godine. Isto. Ja te nisam razumem. Htjela se pevaš ništa druge... nisam probam razumela skapiram. večeras. Htjela se Da, pevaš druge pesme, ili to point? Druge skroz pesme. A jel ti, Ljubavi, shvataš da ovdje nije problem koje si ti pesme pevala? Jeste, problem je, znači ona mora da prilagodi scenski nastup pesmama. Barem po meni, znači scenski nastup mora da ima neke veze s pesmom. Ne može ona da uzme ovaj scenski nastup i da peva Davorike Dajke, ne može. Ovdje je problem scenski nastup, kako ti izgledaš. Ili ona prdnula, šta je ovo bilo? I koliko si se ti preterala od tolike velike želje u svemu tome, zanemarila si svoje pevanje. Ovdje je problem Ne vidim gde je zanemarila pevanje, baš je lepo otpevala, pristojno je bilo. nje. Zanemarila si, dala si više akcenta scenskom nastupu. Ja razumem da si ti neko ko ne zna da peva. Pa, brate, mora da se potrudi da Zna da peva. bude nešto bar da da, pa ajde makar da pokidam u sceni, pa nek ljudi pričaju, ne moram biti najbolja. Pirueta, ti bre naučila da pevaš, ti znaš da pevaš. Nemoj me zezati da tebi se ta maska na licu... Da bi pevala narodnjake, to bi naravno bilo drugačije, kao što sam rekao i kao što mislim. Da bi pevala ovde nešto igrala kolce... Opada i da si ti presrećna s njom. Pa ti uopšte, ti ne možeš se okreneš od te maske. Ali svako ima mesto za progres. Ovo je Bravo, Đorđe. prvi... Ima, naravno, nego mi je krivo- Ovo je prvi put da njih 12 izlazi Krivo mi na je zato sceni što je kao top ona 12. je možda od svih najviše napredovala, a sama sebe vraća unazad za nekoliko koraka svaki put kad se pojavi. Ali, da ne završiš sa ovom gorčinom. Znači, nije život jedna emisija, niti jedna epizoda. Nekaki. Važno je svako predstavljanje, nije ovo bilo katastrofa. Naš dobronamer... Nije bilo katastrofa, kažete da je katastrofa i da vam se... Znači, ispljuvali ste je jadnu... Savjet je da se da se fokusiraš na pevanje, da koje god pesme da ili izabereš ili da ti zapadnu ih otpevaš najbolje što možeš, jer tako treba. I nije kraj sveta, nije kraj... Jesi se potresli? Kako da se ne potrese? Ajde kaži. I ti bi se potresao. Pa nema razloga, to samo može da jače da bude bolje. Da, ne potresi smo je, gle. Ajde, tvoja je. Tvoja je, ali daj mi ruku, ne mam jaja da idem sama. Gledaj. Ne, ali nismo ti... Povredili smo te. Jako smo Brate, gde niste povredili, ispljuvali ste je, do ovde ste joj došli. bili grudni. Ali nema razloga, zašto? Pa ona šta je? sama je rekla da nije srećna sa tim. Sljedeći put ću ja da budem samo što ja budete i sa Natašom i tu. Pirueta, mi te svi volimo, mi želimo tebe onako. Vi je svi volite i svi je pljujete. Vidi se, by the way, poslije na bodovanje. Jedino Nataša je dala neki poen više, a ovi dvoje su i dali po jedan poen i boli njih uvo, naravno. A naravno da je Seka morala onim njenim da daje.
Pa si bila s onom kosom koja si pevala, pokidala. Mi smo se šokirali i pitali smo se ljudi, je li ovo ona pirueta? Ne sere više, stvarno mi nije, ono. I dala si, i kraj. Oni su videli Bila tebe si da top. ti možeš da letiš. Oni žele da ti letiš. Tako Ne je. da pevaš, da igraš. Dobro ljudi, nemam više živice, pogotovo za sekund. Tako da, nadam se da vam se ova reakcija svidjela. U komentarima naravno pišite ko je sledeći. Tako da, eto ljudi, eto, malo sam pljunuo, nema veze. Ali eto, to je to od reakcije, nadam se da vam se sviđa, tako da odjavljujemo ovaj video i gledamo se u narednoj reakciji, naravno, doviđenja, hvala na gledanju i čao!